Ljudi, idemo na Maldive. Nisam vam ja za džabe snimio ovu torbicu koja prešla mnogo kilometara, znate? Evo nas na aerodromu. Evo. Znate Lunu? Evo je, lepa je. Ljudi, idemo na Maldive. Šta da vam kažemo? Nećemo tu mnogo da krijemo, da pričamo sve i svašta. Vidi se u naslovu sad. Naravno, da. Maldivi 2026. Ljudi, dočekali. Još jedan san je ispunjen. Mislim, nije još, čekaj da sletimo. Još čekaj da dođemo, ali ček. Ček, da. Da. Kad budemo došli tamo, a na kraju ovog klipa će biti ispunjen, ja se nadam, bit će valjda sve. Snimit ćemo vam sve, nismo snimili, imali smo svašta nešto u planu da vam snimimo pakovanje, snimimo to kako saopštavamo mi, evo može Luna da vam prepriča kako smo rekli. Jeste, rekli, pa ti si joj rekao ovo. Ne, nisam ja rekao, ona je sama provalila. Da, vidjela je pasoš, uzela je da se igre, Marko rekao ne može da se igraš sa pasošima. Ne. Kako? Uzela je pasoš i donela je ovako kod mene i pitala me, a gdje vi idete? Da mi se skontala. Znači, niko je ništa nije rekao, samo je donela pasoš i videla da su pasoši tu pored. I kao, a gdje vi idete? I ja rekao, idu mama i tato u Kruševac, nešto da završe nekoliko dana, kupit ćemo ti nešto lepo. Obaveštavamo putnike i posetioce aerodroma Nikola Tesla da ne ostavljaju svoj prtljak bez kontrole, jer će biti uklonjen. Nikola Tesla Airport visitors and passengers are kindly requested not to leave their luggage unattended, otherwise it will be removed. Otherwise, najbali ste ga. Removed. Ovako, ljudi, da vas malo upoznamo, da, tako smo objasnili mi i onako lepo je prihvatila, verovatno nije svesna da nas neće biti 7 dana. Da. Idemo na 7 dana, nije svesna toga sigurno, počet će kuknjava neka sutra, prekosutra 100%. Da, kad će da dođu, a Lana nema pojma što da dešava. Lana nema pojma, njoj ništa... I ovo je prvi put da je ostavljena. Da, bit će malo zeznuto, ali šta da radimo, moramo mi imamo malo dušu, dodamo se, sklonimo, idemo sami, Luna i ja. Moramo malo, znači ja sam meni tako treba ovo, ja sam toliko srećna. I toliko mi je drago što ide napokon na Maldive, znate koliko sam pričala o tome, kako sam to želela. I moj mužić je rekao, ćeš za svoj 30. rođen i sve je ispunio. Za rođendanko, mislim, poklon puca. Savršen, mislim, ne može bolje, iskreno. Poklon puca, ne znam šta da vam otkrivamo, mislim, ima mnogo detalja, gde idemo, šta radimo, levo, desno, ali nema veze, ima dosta u klipu, pričat ćemo svašta nešto, ima vremena, pričat ćemo i o vili. Uglavnom, uzeli smo tu vilu na plaži, direktno imate 5 koraka do mora, tako da ludilo. Biće full, ostrvo je onako adults only, nema dece, zero kids, znači nema, samo su znači 18+. I mislim da smo uboli pravu priču. Da. Vidjet ćemo tamo kada odemo. Vidjet ćemo sve ćete s nama. Uglavnom, to je 5 zvezdica, hotel onako baš je dobar. Imamo, mislim, hotel, taj resort sa tim vilama. Imaju i one vile, ali to nismo hteli, kako zove? Na vodi, Sojenice, one na vodi. Jo, meni to nešto, Tebi to stravično. Pa mama mi... U principu male razlike u ceni, nije ništa, mogli smo i to da uzmemo, ništa sad to nije specijalno, ali nije nam primamljivo. Imale su i vile s bazenom. Lepše mi je ovo da ulazimo odmah na plažu, kao odmah s plaže u vodu, to mi je nešto... Pa dobro, tamo imaš tobogan, samo se fljusneš. I to je, ali ne... Temperatura narednih 7 dana na Maldivima je od 27 do 31. Idealna. Tako da. Nismo uzeli ni vilu kako da vam kažem, sa bazenom, jer šta će nam bazen kad nam... to stvarno, glupost. Ima dosta i ovih vila s bazenom, ali mi smo uzeli onako vilu, 2 ležaljke, 2 palmice. Palmice, odmah u vodu. Buđ, vrati se nazad. Rame je dobro. Ne mogu da dignem, neću moći da plivam, ne znam ni ja kako. Održavat ću se, pa ću ovako malo... Dobro, ali to ti je terapija. Da, to je jedna vrsta terapije isto, da. Da vas ne davimo, odo smo u 5. minut, koliko pričamo već? Da, 4,5. Katastrofa. Idemo da letimo, snimat ćemo vam čitav put, šta se gde dešavalo. Dosta se putuje. Da, dosta se putuje. Idemo do Dubaija, tamo imamo 3 sata čekanje, pa
od Dubaija tamo još do Malea. Pa od Malea imamo hidroavion, znači 3 leta nam treba samo da stignemo. Da. 15... Biće ovo dugačak dan. Biće dugačak dan, snimat ćemo svašta. Biće kao i u Americi kad smo stigli, onako, nismo mogli da pričamo. Da, ko da nas poplava izblacila. Neće biti reakcije na Maldive uopšte. Da, biće aj, čao. A gde krevet? Gde da legnem? Hvala vam što ste tu s nama i idemo dalje. Ladies and gentlemen, welcome to the flight FZ1268. Upravo smo se ukrcali. Vidi, imam da gledam. Kaži. Da, imamo... Da vidimo šta ima. Imamo televizor. A? Comedy, action, family. Bravo. Drama. Čestitam. Vi koliko filmova pošlo. Inače, let nam je kasnio jedno sat vremena, malo jače. Još uvijek nismo poletali, možda će čak i biti sat i po vremena, ali nema veze, svakako 4,5 sata čekanja u Dubaju. Tako oko. Da. Ona je našla sad ovdje Netflix u avionu. Nema Netflix, ali naći se nešto. A to je ko Netflix? Da. Bravo. Znači ovo da gledam. Lepo izgleda. Mnogo lepo miriše, kao punjene paprike. Lepo miriše. Da. Šta ima tu, bajadera? Bajadera, ovo je salata. Baš lepo izgleda. Vidite, tamo može još jedno. Klopica od 1 do 10. 11. Čisto 10-ka, da, stvarno je odlično. Predobro je sve. Odlično. I ovaj bif, što je dobar, ljudi. Stvarno, klopa kao u restoranu. Welcome to Dubai. Ovdje je relax zona, koliko vidim, to je prava priča. Vidi ova zona, spavanjac. B1, B9, je li tako, a? Kako ti je bilo na letu? Super je bilo. Iskreno, meni kad ima to da se gleda, meni brzo prođe, ja volim da gledam, malo sam spavala, jela, hrana je odlično. Super. Turbulencije kao da ih nije ni Ma bilo, malo. ništa strašno. Da. Super. Pije mi se nešto ovako Idemo dalje, sad čekamo, koliko je sati ovo? Sad je 11:30. Za 2 sata nam kreće drugi let. Evo su naša duša. Pa onda imamo treći let. Ajde, Seko, pokaži da mi pokaži. Jesi ih zvala? Nisam, sad ću Sad se da smesti. sednemo, a? Da. Des. Evo, srela sam se sa njim. Bravo. Pa ćemo da idemo malo da se promuvamo, da ne sedimo, više ne mogu da sedim, muha mi od sebe. Ajde. Ajde, odo smo mi malo da se promuvamo. Mama, volim te. Ti si moja slatka mala pevačica. Kupite mi žvake, bombone i sve mi I cijel dan se igra od kako smo došli s igračkama. Mnogo mi je dobra moja Mimi. Sluša baku da znate da poklon bude dobar. da vidite šta sam dobila. Onda sam ja poslala da ću je sve kupiti. A onda ona... Reci joj, šta da ti kupi? Da sve, to je rekla, da sve. Sve mi da, sve. Kiše, bombone i žvake. Ajde. Bye Dubai. Malo smo bili. U stvari ti žena, ali voliš Dubai? Pa ja ono... Okej, bila sam 2 puta, ne moram opet da dolazim, ali sam kao da imam neki hejt, ne. Da, ja ga ne volim. Sad idemo u autobus, pa se vozimo jedno 20 minuta po... 20 minuta po aerodromu, brm, pa uđemo u avion, pa još 4 sata, Kako pa... bi se bilo dobro da zabodemo u avionu, jedno 3-4 sata i probudimo se, ostaneš sat vremena i stižemo. Zamisli što bi to bilo dobro. Već kad bi imali opet ovako ovo slobodno mesto, ne.
Ne, krcati avion sad, znaš. Nećemo ni moći nešto puno da snimamo, vjerovatno će biti ono, ovako. Bitno da mi stignemo lagano. Izdržat ćemo. Deca nam spavaju. Jest, zaspala su Našeg deca. najvećeg druga. Jest. Im je laka noć. Voli najviše na svijetu. Jeste. Evo, sedimo razdvojeni. Tako nešto. Ali večno zaljubljeni. Ljudi moji, evo nas. Posle drugog leta od 5 sati stigli smo u Male, ali tako? Marko traži pušačku zonu, nije mu dobro, nije mu lako. Ja, brate, ovdje tražim da Nije mu može lako, negdje ali se ja. zapali pljugica. Ja, ljudi, što je vruće napolju, sad kad smo izašli iz aviona, šok, s obzirom na naše vreme. Da idemo na kofere. Kod eto, ovdje je koliko sati? 3 ujutru. Ne, ovdje Ne. je pola 7 A je pola sad. 7, 3 ujutru u Beogradu, ja sam skroz Tako da eto ljudi, sad idemo dalje, ne znam više koje putešestvije je ostalo. Do ovdje, eno nam je kofer onaj, vidiš? Eno ga rod. Do ovdje smo promenili 3 autobusa, Da. 1 kombi, 2 aviona, sad će još 1 avion. Možda će neki brod usput da se promeni da bi stigli na kraju do destinacije. Čoveče. brate. A? Daleko ovi Maldivi. Spavali, nešto jesmo, ja malo. Ovako spavam, kako kada mi padne glava, tako se trzne noge, Ovako. ove moje, ove čaplje noge, ove krakate, nemam gdje da Ni ja stavim. isto, guraj tamo, guraj. Ali vredi. Moramo sljedeći put business class offer. Moramo, A? da legnemo, imamo jastuke. Malo da se uvalimo. Evo nam kako ga treba. kofer, ajde uzimamo. Brate mili, stigli smo. Nismo još. Nismo, da, inače idemo sad još jedan bus, pa idemo onaj hidroavion, to će biti baš ludilo. Nikad u životu ni Luna ni ja nismo bili na hidroavionu. Da. Da li je autobus samo za nas, šta misliš? Ne, Evo Riko. Doro klima, morat ćemo ga piti malo smanjiti. Samo 5 minuta kaže da se vozi. Brzo ćete. Ovo je inače Male, glavni grad Maldiva. Tu smo došli. Sad ćemo autobusom 5 minuta da se vozimo tu do nekog mesta odakle poleće taj hidroavion. To me mnogo zanima. Verujem i vas. Hidroavion. I sa hidroavionom 40 minuta idemo do našeg ostrva. Ostrvo je poprilično malo. Poneo sam i dron, snimit ću vam cijelo ostrvo. Ajde samo da stignemo. Ako može danas ne bi bilo loše. Da ne stignemo sutra možda. Ali ne, 100% konačno. Imamo još brod. Ljudi moji, šta? Znači avion je dva put uzletao, pa se spustio, pa je došao, pa ovo, pa ono, jo moje, ako planirate na Maldive, nemojte. Ne bi mogla ponovno. Mi u trenerkama na plus 30. Tako smireni, lagani, opušteni, eno ga moj kofer. Vidim ga već odavde. Hello? Thank you. Please wine, get it. Yes. Good. Thank you. Pa može tu na... Ajde ti idi do prozora. Normalno. Još malo. Prvi put, ovo je ventilator. Odlično, klima nema. Ovdje smo, mi ga vozimo. Ovdje smo pored ventilatora isto. Sve braća Kinezi s nama, gledamo. Svu. Samo mi. Like that? No, thank you. Give me one, ja. Da li nam ovo za uši? Uši, da vidi da nam je motor.
Hello. Nala, yeah. Thank you. Thank you. Hello. Good morning. Morning. Jaka priča. Hello. Thank you. Welcome drink. Bravo. Oh, thank you so much. Divni su, da. Oko kad se vozim, da? Pa verovatno, da. Znači, kad smo rekli brod je posljednje prevozno sredstvo, nije brod. Once again, very warm welcome to Nala Maldives. My name is Yasir. I'm front office manager. And this is Angie, nice to meet you. My name is Marco. This is my wife Luna. Hi, nice to meet you. And Imran will be your island host. That means if Very you good. need any assistance during your stay, he will be the first point of contact. Znate, kad sam rekao da ima još samo brod, ne, ima i ovo. Ma još. Ovo prevozno sredstvo, ne znam kako se zove, ali koristi se na golf terenima. Evo mi, braće Kinezi, svi pričimo, pun gas. Uglavnom stigli smo, na kilometar smo od našeg smeštaja, tako da opuštamo kako je ovdje mir, kako ovdje ono... Ovo je od... Čuju se ptice, ono... Tiu, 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 tiu. Čekaj malo ovako da vam snimim. Here? Thank you. Thank you, Imran. Aha. Klima radi, sve u fullu. Aha. Jo. Mali natpis. Šampanjac. Prelepo. Dragi Marko Luna, želimo nezabran boravak na Maldivima. Hvala na poverenju, srećan rođendan Luni. Da, Tijana. Prelepo. Travel Boutique. Hvala Tijanu i pozdrav za agenciju Travel Boutique. Eto. Ljudi, snimit ću vam posle, evo sad, da se mi lepo raspakujemo, pa ću da vam snimim sve kako je u stvari ovo soba i što. Ovo je neka vila, ovdje imate, vidite, ovdje ima 2 ležaljke za nas, tamo je plaža, 2 palmice i ćao, ne treba nam ništa više. Mi smo malo odmorili, da znate. Malo smo iskulirali, odspavali, nismo vam snimili sobu, ali evo snimit ćemo sobica. Ovdje ovo za rad, ovdje sam ja, dobar dan. Ovdje imamo svašta, ovdje je mini bar, ovo je za vina. Ovdje je dron spreman, ali dron ne mogu da koristim onako opušteno, nego moram da prijavim kad hoću da ga dignem, zato što da ne bi uznemiravao goste, jel te? Ovo nam je kupatilo koje je na polju, vidite. Evo, ovo, kišica. Vište, na polju smo. Ovdje travuljke neke, vidite. Odlično. WC, ovdje kad sednete imate prostor, onako baš je komfortno, fino. Ovdje vam je drugi, ovaj kako se zove, tuš, spoljni tuš. Šta još da vam pokažem? Krevet koji je ogroman i lepo smo odspavali jedno par sati. Sad smo ovdje uzeli da popijemo ovaj šampanjac, greota se baci. Eno je Luna. Mislim da je dosta bilo za ovaj prvi klip. Ajde idem ja s njom dole, to lepo da zajednički odjavimo ovaj klip sa plaže. Da vidite kako s polja izgleda to. Ovdje su nam ležaljke. To su te kućice ovdje, vidite, eto. Vidiš ovo tamo. Evo i Sava. A snimaš? Snimam. Znači uživate. Evo ga i Perović na Maldivima, boli tebe uvo, brate. Lagan si ti, brate. Živiš ga ti, Peroviću. Vidi On ga. kod nekog zida stoji, vidi ga, molim te. Evo ih moji Maldivi.
Evo Maldivi Savini. I što je lepo i kako se lepo snima ovako. Pa da, evo da vidite. Evo, Marko sad tek pokazuje smeštaj. Znaš, toliko smo bili umorni da Da. nismo mogli da snimemo. Eto, maši ovde pa da prekinemo ovo. Snimi Aj. ovu gospođicu kako je zgodno. Snimam te sve vreme, baš si zgodna, evo. Smršala, Bože, strašno. Još sam zdrala i ti ne znaš koliko smo mi jeli. Sljedeći klip ćemo verovatno malo da prošetamo ostrvom. I je voda, da vam kažem, voda je ludilo. Ma ne, pa nećemo sve da pričamo. Voda, znaš kakva je voda? Voda je banja, banja. Eto, drugari, pozdrav, vidimo se, ćao, ćao.